ću da izjavim za štampu. Šta ovi političari sad se uvlače u narod, ovima u Obrenovcu i bilo gde, sad im daju firme za džabe, ono, čizme, ovo, ono. A kad je bilo normalno i kad nije duo vetar i nije kiša padala i kad im nije voda, kad im nije došla do kuće, onda im nisu dali za čizme i nisu im dali keks i sada svaka firma daje nešto, a izgubili su kuću. I stoku su izgubili, a sad kažu kako su oni sada humani. A sad mogu da daju čizme za dž, kad je nenormalna situacija i kada ljudi se evakuišu i kad ne može da žive u svojim kućama i kad im krava, kad im po vodi, ono, oni im daju čizme i daju im kao neki sokić i neki mesni narezak i oni i da budu zadovoljni. Pa ne možda budeš zadovoljni kad si tužan, čoveče, kad izgubiš kuću, izgubio si sve i ne zna više ni gde je muž od te žene, oni su se razdvojili, kad je krenuo talas, on je morao da beži, ona je bežala, oni ne znaju jedni druge šta se dešava i to. Ovi stalno govore, toko, ovo, ono, ajde bre, pa što niste pravili bedeme ranije, pre ove poplave u Obrenovcu, šta? Šta kao jeftina radna snaga da vam radi, što niste napravili to? Bedem, svuda bedem, kao kineski zid, pa da vidimo, ajde, uradi nešto, a ne, sad kad je teško, kada voda dođe do gazde, ajde sad mi sluge da vodu da ne damo da dođe do gazde, a mi sluge, šta će, mi moramo da trpimo, isti to su mrače sile, a sad nam šalju iz Europske unije pumpe za vodu, sad, kad je kritično, što ne nisu poslali ranije, da imamo za svaki slučaj. I nemamo ljude, specijalce za to, spasilačku ekipu, za kad je poplava. Nemamo ništa. Nemamo čamce, nemamo helikoptere, mi nismo spremni od zemlja. Šta, treba da nam pomažu drugi? A što nismo to radili sami? Što nismo probali sami, kupovali helikoptere samo za te stvari? A ne da se neko zezna helikopterom, da ide privatno da se vozi u državnom trošku. A ja sam pametan čovjek. Ja sam Jedi. Ovo je materijalni svet.